Pre 12 godina Ljubiša Petrović Brka, kako ga u Bobovu poznaju, rešio je da se sa suprugom venča u crkvi i proslavi svoj jubilarni 50. rođendan. Svadbenim poklonom i rođendanskim koji je on dobio od prijatelja, retko ko može da se pohvali. Zato se Brka, kad god se povede priča na ovu temu, priseća sa ushićenjem. To je krenulo sve tako spontano. Prvo sam dobio cvetka ovaj koji je sad malo najnemirniji. Tu smo napravili jedno veliko veselje od 370 gostiju. Jedan moj prijatelj Milovan Jovanović hteo da me iznenadi, pošto on primetio da ja volim magarce. Uzeo moju prikolicu i moj džip i otišao je tamo u Zasavici da je kupio cvetka. On je bio mali od pola godine i pravio mi iznenađenje. Ja to nisam ni znao šta mi on donese. Kad sam otvorio prikolicu, video sam malo magarence. Ja nisam bio spreman tog momenta da to krenem tako, ali mislio sam ja, rekao, pa to sigurno, rekao, dolazi isto iz Vasione, Božja volja, tako, rekao, ništa, čuvat ću ga ja tu samog i čuvao sam ga samo 2,5 godine, je bio sam na farmi. Farma magaraca Bela kapija u Bobovu danas broji 48 grla. Postala je prava turistička atrakcija. Kako gazda Brka kaže, još godinu dana ostaće u Švajcarskoj, a nakon odlaska u penziju potpuno će se posvetiti farmi, koja je već sada pravo malo životinsko carstvo. U njoj ima konja, rasnih pasa, nojeva, ipak magarci su prioritet. Nijedna magarica ne daje isto. Daje od 300 grama do 700, pa sad zavisi koja je malo krupnija, ona daje i 700 i 800. Leči više vrste ovih bronhitisa, astmu, ojačava imunitet, čak i šećer, neće da ga izleči 100%, ali ga održava na tom nivou. Da li se traži mleko? Pa traži se, dosta se traži, ali mnogi ljudi još uvek nisu dovoljno razumeli da to je toliko lekovito. Koliko para treba izvojiti za 1 litar magarećeg mleka? Pa za 1 litar magarećeg mleka ide 40 evra. Jer pravite i proizvode od tog mleka? Pa imamo pomalo. Pravili smo i sira i možemo da napravimo po narudbeni sira, pošto je to velika procedura. Možemo, ali normalno nemamo sira dok neko ne zakaže, ne naruči. A koliko košta sir? Sir košta 1000 evra kilo. Budući da je Ljubiša u Švajcarskoj čuo za tretmane lepote koje koristila drevna egipatska kraljica Kleopatra, koja se kupala u magarećem mleku, pa je zato bila uvek mlada i lepa, namera mu je da to uradi i na svojoj farmi i svojim mušterijama priušti ovo zadovoljstvo, bez obzira što tretman košta 7000 evra. Već nekoliko meseci, 2-3 meseca, tako da gledam uvek ujutru na praznom stomaku da uzmem tvoju jednu čašicu mleka. Ima li efekt? Da, najviše zbog kože i zbog zdravlja. A da su ovo Božije životinje, svedoči legenda da je Bog obišao zemlju na magarcu i zato svaki na leđima ima krst. Farma u Bobovu je neposredno pre našeg dolaska postala bogatija za još jednu prinovu. Magarica lepa se opulila i na svet donela još jednog malog lepotana. Tako da je to bilo pravo slavlje.